Gde ste ljudi? Dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja sa drugom. Može pomoći, ovaj mali će me ubije. Golovi sami nastaju. Čekaj, moram da ubijem vešticu. Kao prvo... Imam vešticu zombija i još jednu vešticu, ovaj je da se zgube. Čekaj. Ova pije healing potion. Ubio sam vešticu, dobro. Ubio sam zombija, dobro. Ona druga veštica se negdje pogubila, ali dobro neće, sada je tražim. Idemo se vratimo u kući, išao sam tamo da ubijem skvidove zbog ovog inka. Da, nisam rekao da je s nama The Predator. I njegovo čujeno... Tako reći. Igrali smo mi drvo, jej. Vidite, ovako, šta sam radio na kući dok nije bio. Znači, uglavnom stavio sam ovo crno staklo. Da neće neko samo da snima GTA 5. Ti nemaš kompjuter s GTA 5. Čekaj, mislim da mi se staklo ispeklo. Koja je budala peče staklo? Mislim, pesak da mi se ispeklo za staklo. Ako niste znali, ovako se pravi staklo u boji. Sredno stavite boju, ako njega staklo. Idemo, 30. Ovako, ovdje ćemo stavimo. Tako ovdje će budu vrata. Ovdje bismo mogli malo skloniti. To eventualno samo nimamo pogled. Ovako, da bude lijep pogled. Nimamo staklo da stavimo. Tu, tako. Znači, kad završimo kuću, da bude sva drveta, nigdje neće biti ni trunka stona. Zato što on izgleda lijepo. Cobblestone može se koristiti, ali stone nekako. Evo ovako. Od prilike ovako će nešto izgleda, samo što će unutra bude lakše. Sad. Vidite, ja nemam hrane. I odlučio sam to da promenim. Idemo sada da napravimo prvo ćemo napravimo farmu kokošaka, samo da stavim da se ispeče ovo. Treba će mi drveta, eventualno dobro to imam, malo jaja, imam i semena imam. Ajde da idemo da pojedem. Ajde spavamo. Imaš krevet? Imam. Kad ste ti našao krevet? Oooo, sve čestitke bre. Hvala. Ajde na tort. Imaš tortu? Nema. Ajde si lego, ja lego. Ajde li spavaš sa mnom? Ajde, požurio ću da, ja planiram još da radim ovu epizodu. Treba će mi to. Ajde da nisi treba će jedni. mi cobblestone, treba će mi bucket of water, i ovo će mi treba da popravimo staklo. Ja samo, da nemaš jedno seme. Ima samo jedno. I nije to jedno, čekaj. Ne dam to jedno nikome. Znaš šta ću ovu epizodu raditi? Šta? Napravim stepenice do tebe. Nećemo stepenice, rekli smo ćemo tunel onaj. I ajde napravimo, hoćeš tunel napravimo? Ajde. Ja samo da napravim par ograda. Imam ja 4 ograde. Sad čekaj, ja tu idem, ja sad ću napravim tunel. Ko da kopa? Evo ja da kopam pošto imam bolje stvari. No što ćeš ti da radiš? Ne. Ajde dođi dole kod onog mjesta gdje smo počeli nešto, ovako. Dođi samo dole. Šta sam? Ma znaš ono što sam ja napravio ulaz. Ovo ovdje. Ajde, dođi vam. Evo. Gdješ li? Ajde, dođi vam. Imamo ovaj jedan knap koji će pukne. Ajde da spojimo ova dva. A bilo bi moćnije, šta ti ono gore? Šta? Moja kuća? Koje gore? A? A da, mislim. A nije očita planina pa mi se učinimo. Lijepa kuća odade. Kako izgleda? Super.
Ovako, sad ćeš idemo... Bolje da je tunel skroz. Bolje da prođem ispod zemlje ovdje i onda penjemo su zmerdaju do svoje kuće. Ma ne, dođe ćemo pa ćemo nekako put da se napravimo. Ja sad usmeravam, idi gore iznad mene i usmeravaj me. Kako se smeravam? Pa ono kuda da idemo, otprilike kao. A ne vidim. Pa vidiš mime. Ne. Pa evo, vrati se malo nazad. Aha, vidim. I reci mi kuda da idemo. Evo. Do moje kuće. Da. Čekaj se nađe. Čekaj, ima... Tačno si ispod mene, da. Tačko, napravim malo da tunel bude veći. Šta se to vraća? Napravim da tunel bude veliki. Znači malo, nešto po jedan blok. Čekaj. Evo sam sada zajebao. Čekaj. Evo ovako, tako, po 2 bloka. Idemo sad, pratiš me. Ja idem pravo, ja idem dobro. Ajde kreni. Ideš. Ja ću izaći, ja ću da izađem malo. A velika je mogućnost da ćeš mi probiti onda gdje mi je... Gdje si to? Pa nađi me. A evo iznad tebe sam. Ajde brže malo. Ja šta brže malo. Kako da vidiš kad uđeš u tunel kako će bude veliki, 2 kocke razlika. Znači velika je mogućnost da ćeš udariti u moj tunel. U tvoj? Ma onaj prolaz za... Pa ne, taman tu mi treba da dođe. Biće to super. Na koje ste visine dom? Sad čekaj, muka mi sada gledam. Ma ja idem pravo pa... Jesam stigao do kuće? Nisi još, odvidi. Da mu sad idem, znači 7 minuta snimam. Ja sam završio kuću, eventualno još napravim farmu. Aha. Jesu tunel? Probio sam. A umiram od gladi! Pa imaš da jedem! Daj mi da jedem nešto. Ja si probio? Ja sam evo kod tebe sam. Daj mi da jedem nešto. Gdje si probio? Umreću. Gdje si probio? Aha. Eto malo. A kako je? Što kažeš? Super, samo ovo imamo problem. Ma lep, sad ćemo mi to sredimo, samo ovako uzmemo, gledaj. Čekaj, što pa je ovo? Sad vidiš. Daj ti tvoje stvari, možda pomeriš ovdje jednu petnicu da prođe ovako kao kroz petnice da prolazi put. Ha, što da uradim? Ovako, srušiš ove 2 peći, da put kao prolazi kroz njih. Čekaj, mogu. Ali moramo, bolje napravim kao neki trik da Ne, imamo. ostavi tu petnicu tu. Evo ti ovu jednu sam ti uzeo. I ugalj sam ti uzeo. Evo ovako ostavi kao ono taman dolazi ovdje. Ovako ostavi tu ispred, tako i taman ako prolazi ovdje. Onda ovako. A poslije ćemo mi da uradimo ovo da bude pod lep, tako to. Dobro, ja sam moram da požurim da bi imao vremena napravim svoju farmu. Jel, neću imam duže klipove od... Hoću da smislim da imam neku ideju ovdje. Dobro. Jako. Jako podnam, ja sam poneo seme sa sobom, da. Ima napravim farmu kokošaka, evo, to će bude tu, aha. Nema baterije, telefon. Evo, taman jako više od ovog klipa. Mi ne treba za danas. Gledao preživljavanje. Sve kako mi je lepa kuća preživljavanja, nego mi nešto, preživljavanje mi mnogo koči. Ovako, kad igram s tobom, ne koči skoro
A ja delujem. Jes, na ti ovoj. deluješ na kompjuteru. Ajmo, kokoške. Gdje mi je jedna koko? Evo je. Idemo, sve kokoške me prate. No, koliko ti imaš nivoa? Sad. Ajmo koke. Ajmo koke. Ajmo koke. Možete vi Nemam to. obično. Možete vi to. Možete vi to. Možete vi to. Možete vi to. Ajde dođi kod mene da navijamo za koke. Možete vi to. Šta bio se? A nije nego već treba da idu za mnom. A 10 minuta snimam brže koke. Imate minut vremena. Zato da mi guraš kokoške života ti. Kako spravi slika? Uzmeš štapiće i u sredinu kožu. Ne. Kožu okolo i u sredina vuna. A joj, nemam dovoljno. Koliko imaš kože? 0. Aha. Evo koliko, evo još jedna da izađe. Ajmo, za tebe navijamo. Cijela Srbija je uz tebe. Srbija. 6 koža mi treba. Ne, treba ti 8 koža. Ako imaš 2 onda treba. Pa imam 3. Znači fali ti manje. Ajde kokoške, evo je. Moja automatska farma kokoški koja nije automatska. Evo, ovo su moje kokoške, već Moće napravim. Čekaj. Čekaj, ja imam nikako remetal, gledaj kako mi je lepo kuća. Još ova kaldrma, ovaj cobblestone da nije, ne bi uopšte bilo lepo. Gdje je... Tako snimam napolje. Ti rekao da snimam? Pa izađi Vanja, ne može, smo zagovorili da kad snimam. Ne može. Ne zanima me, mislim. Joj, deco. Evo, ponovo apelujemo. Nemojte da imate mlađu brata i sestru. Jel tako? Ne pokušavajte ovo kod kuće, veoma je opasno. Da napravim neki mini farmicu, samo ako da imam na brzinu, evo imam tu udarat, nisam ni vidio. Ja ću u lavu da proštajem, pošto nam ne treba. Ne, stavi negdje pa napravi obsidijan pa da ga iskopamo. Ma ne mogu. Od ovdje, Ne trebam. onda si tu da bude kao ovako, pa Ne, ostavit ću i ovdje pa kada bude trebalo. ovdje. Nego mi nešto da ću pokušam, ima neki projekat. Imam i ja. Projekat farma. Evo ovako ljudi, evo vratit ću sad čim ovo bude završeno da vam ne odugovlačim. I evo nas, ovako, samo da vam pokažem šta sam radio, ovako će izgleda farma, ovo je farma pilića i tako da, to je to što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali ovaj video, ako vam se svidio subscribe, like, share, naravno like Facebook stranicu i molim vas, posjetite Facebook stranicu Minecraft Premium nalazi, lajkujte stranicu i komentarišite, dajte PV Gamesu Premium, to je to. Ćao!